I sitno se od brojeva do početka grejne sezone, a u pojedinim mestima u zapadnoj Srbiji već su potpaljene i prve vatre. Koliko će ove godine da košta metar drva i da li su cene porasle u odnosu na prošlu zimu, to proverava naša Žana Janković. Dobro je, nije u nepravilnom položaju. Anđela, Miloše, dobro jutro. Nismo u nepravilnom položaju, ali moji sagovornici bave se fizičkom aktivnošću o kojoj ste malo pre pričali. Naime, zapravo proveravamo koliko će da košta metar drva, a naravno da bi došli do tog metra drva, potrebno ga je iseći u šumi i dovesti do kupca. Moj sagovornik je Veljko Milosavljević. Veljko, dobro jutro. Dobro jutro. Kaži mi za početak koliko je teško seći drva i cepati ih i da bi ona posle našla svoj put do kupca. Pa znate kako, nije lako, ali kad si uporan sve se može. Je li to teška fizička aktivnost, pošto su malo pre moje kolege pričale o tom? Pa jeste, baš je teško i naporno je, ali izdrži se, navikli smo, svaki dan radimo i tako volimo. Kaži mi sad, grejna sezona samo što nije, vi se bavite prodajom drva. Koja drva su u ponudi građanima? Znači, metar čega može da se kupi? Pa znaš kako, imamo u ponudi bukvu, cer, hrast, to se najčešće ta drva prodaju i svi ih traže, ta najbolja su drva. I koja su cena? I koje su cene? Pa cena ide od 40 do 50 eura, prodajemo ih po metru. Od čega to zavisi? Pa zavisi od kvaliteta drveta, ako je loše, tanje, deblje, lepše oblice, cepanice, sve zavisi od toga. Koje je najskuplje, a koje je opet malo jeftinije? Pa najskuplje su dobre oblice. Bukove, cerove isto dobre, one su najskuplje, a najjeftinije su one tanke koje redko ko uzima i ono ko nema para, on njih kupuje. A da li je cena ove godine viša ili niža u odnosu na prošlu godinu? Pa višlja je cena. I za koliko? Pa negde oko do 1000 dinara po metru. Smatramo da je ovo realna neka cena da bih moglo nešto i da se zaradi i mi što se mučimo da zaradimo. Kupcima jeste skupo, to znamo, a nama je uvek malo, ali mislimo da je ovo realna neka cena da bih moglo da i mi zaradimo. A da li oni dobijaju drva iscepana ili dobijaju u oblicama pa oni posle cepaju, koliko ih to posle još košta? Dobijaju u oblicama i posle oni mora da plate seču i cepanje ili već kako to oni radi sami. Hvala puno, Veljko, na ovom razgovoru. Anđela, Miloš, evo videli ste koliko košta metar drva i koliko košta otprilike ako želite da se grejete na ovaj način. Ono što još moram da dodam jeste da kada smo dolazili od Čačka do Lučana, već smo videli nekoliko dimnjaka da se puši, tako da grejna sezona ovde već počela, a i kako ne bi kada je pokazalo malo pred ima samo 11 stepeni. Za ovo uključenje iz sela Dljin toliko. Anđela, Miloš. Hvala ti, Žana, dala si sjajan uvod za priču koju ćemo mi dodatno razraditi u našem narednom satu, a tiče se upravo načina grejanja. Proverit ćemo zašto raste cena peleta. Jeste, zašto raste cena peleta i uopšte, odnosno, ne cena, nego potražnja, izvinjujem se, potražnja za peletom. Mm. Prodaja, da, samim potražnja i prodaja. A vidjet ćemo kako će to uticati i na cenu, a i kako je stanje sa ostalim sredstvima za grejanje, a takođe u